video. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Kao što vidite, podigo sam se, internet baguje, jer je toliko glup. Nervira me stalno kad igram i zato bi ga ubio. I da vidimo šta možemo da uradimo. Ovde, bambi. Bržbe, bržbe. Pokušao sam nešto da instaliram, ali ništa. Kako te pa... Ima da vam nešto da imate tamo. Nema. Sigurno neki s nama. Pa, zato što ćemo igrati bilo šta dana. Pa, evo može... Ajde, ne sam ne buvam. Ajde, idete ćemo sa... Buvam, evo, da mi je često favre. Cijeli mi je sedmi, pa da se ne budem na deset. Ima ne budem. Ima ne budem. Da vidimo šta će se postaviti. Igra samo nekakav mini duša, pozdrav za njega, ali ako igra loše, onda neće da ga pozdravim i neki duđa ovo. Treba će nam još 50, čuo sam za kod koji može da vam donese Leona, ali ću ga možda sutra, jer sad nemam dovoljno token dobro. Idemo u još jednu. Ali neće. Baguje nešto. Igrat ćemo nešto potpuno drugo. Ili mi ne gira, ajde može Clash. Igrat ćemo Clash Royale, ovo su otprilike moje sve igrice. Mi ćemo igrati, ne, za slučaj da sam ušao Clash of Clans. Izađu iz Clash of Clansa, izvinite. Ja igram na tabletu, da znate. Ja igram u Clash Royale, sam treća arena, sad treba da uzem Giant Chest. Znači, a hajde da krenemo. Vidite nam šta možemo da uradimo. I ljudi, ako se još niste subscribe-ovali na ovaj kanal, subscribe-ujte se odmah. Uništite me to subscribe-ujte. Ovako beg udar, bam, bili. U subscribe-ujte. Na brzinu.
Moraz valute, da, kako su te da ga udarite. I da vidimo. Kao što rekao, sad ću da budem četvrta arena. Jedno sam bio, čak završio sam jednu igricu kad sam imao oko 6-7 godina. Okrenuo sam oko, koliko beše, mislim da sam krenuo oko 6 godine. Završio sam do, oko beše, završio igricu od tih 5-6, da 6 se sećam, i onda sam završio, onda sam izbrisao igricu, malo sam još igrao i tako to. A tad sam već imao karte u ovoj areni, sad ću mi pomoći koje sam imao već sve kartice. Ja sad vam pokažem koje beše to. Mislim da beše... da, tu sam dobio sve kartice iz ove arene. I to. Pa sam izbrisao, rekao, aj opet da igram i da se dizam. Ovako nešto me mnogo nervira i onda tako, aj hoćemo jednu friendly battle, hoće neko s nama. Mam da ima neku klanu, mislim unutra klana. I uđite u moj klan. Niko neće, dobro se, ne, moram da čekam. I ja, zove se Jahači Lobanje, ja sam ga napravio. I uđite u njega, samo što ja nisam osmi level. Ne mogu da uđem, ali su mnogo jaki. Ušli u njega ovaj Bloodmaster, ima oko treća arena, mnogo jaki su ušli u njega. I ovaj ima Challenge 3 i još koristi najviše Elite Barbarena. Ja najviše koristim oko svog deka, sad ću da vam pokažem gde mi je to. Evo ga, aha, ne, ali ja najviše koristim princa, evo sad da vam pokažem moj dek. Čekaj, nezgodno mi je, jel moram, jel pritiskam ovo, aha, evo ga, stavit ću ga skoro gore. Ovo je moj dek, Eros, evo imam sve ove karte, hvala mi još ove epic. I, idemo 2-2, i, pa da, i...